Ne piješ? Pijem, pijem. I to mi znaš kako mi prija? Možeš mislit. To mi laskaš samo zato što je moja. Ne, nego mi sve prija. Sve mi prija s te. Ajde, drago mi je. Da, drago ti, ali me ne razumiješ šta ti govorim. A šta govoriš? Da samo za ljubav možeš prodati vragu dušu. A to? Pa je. Za sreću.